Bože, Bože, hvala, hvala ti što ovdje. Nas dvoje nećete biti e, u mom životu. Hvala, hvala Bogu. Ti Bože. Hvala Bogu. Ti nisam a ja ti sad kažem. Kad sam ušla i kad sam te upoznala. Posljednji put. Sveći put. Šta kad budeš put? Stavila usta moju da? Mamu ili da? Mene. Upoznat ćeš... Šta ću te poznat? Poznat... Vidiš, e, ja, šta ću... Nadeš da, ajde, nadeš da, ne, znači, verbalno je verbalno, ajde, iskuliraj koji ti je. Šta ću te poznat? Ja se ne spuštam na nivo košarke, kao što si ti. Nikad u životu nisam potukla, niti ću, a pogotovo sa bolesti sam kao što si ti. Šta ću da kurac ti bolestici? Šta da upoznam? Ušu pičku materinu povećati. Može smiriti. Popiješ nešto. Voli me kurac, njega pljujem te stigne. Ne možeš ustajati i napadati ljude tako, brate. Šta sad, tučeš se, brate. Šta Nadeš da ti objasnim stvar. Vidi, to slušaj, meni da prst kažem. I meni još jednom budeš onga. Šta Dobro, još? Dobro, verbalno se pročitajte. Evo te da ustaješ da te šta je ružna, brate. Nadeš da ti objasnim stvar. Ja kad te zovnem ovde ili nešto kad...